Sin Enesa Begovića, Amir Spahić, preminuo je u utorak u 30. godini u Sarajevu. Njegov otac, čuveni bosanski pevač, do poslednjeg trenutka bio uz njega. Kako se nezvanično saznaje, Amiru se u organizmu pojavila bakterija koja je dovela do ozbiljnih zdravstvenih problema. On je u subotu, prema priči izvora, primljen u bolnicu gde je posle samo 4 dana preminuo. Lekari su pružili sav napor, ali nažalost bolest je bila jača. Armin žive u Sarajevu. Prema poslednjim informacijama radi u Ministarstvu spoljnih poslova Bosne i Hercegovine. Od njega se oprostio ministar, brojni prijatelji kao i kolege njegovog oca koji su zanemili na ovu tragediju. Njegova kuma, pevačica Elvira Rakić, potvrdila je da je preminuli Armin čekao dete sa svojom izabranicom. Istina je da je čekao dete. Svakog dana čekamo da se porodi. Njih dvoje živeli su zaista mirnim životom. Mnogo je velika tragedija, rekla je neutešna Elvira.